Na današnjoj sednici Gradske skupštine odbornici su potvrdili mandat novom odborniku iz redova Srpske napredne stranke Zoranu Vidanoviću s obzirom da je ostavku na odborničko mesto dao Zoran Petrović, takođe iz SNS-a. O prvoj tačci, znači mandat je nekome prestao i novi mandat dobijao neko i na sledeći na listi iz te stranke, u ovom slučaju to je bilo SNS, a mandat koji je dao sam ostavku na mandat, to je prihvaćeno na prethodnoj sjednici, a sada smo pristupili izboru novog člana i novi član se obratio normalno skupštini sa nekim prigodnim rečima, tako da smo svi oko toga upoznati. Donešena je i odluka iz imovinsko-pravne oblasti. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija će sredstvima prekogranične saradnje početi sa rekonstrukcijom, dogradnjom i izgradnjom postrojenja vode za piće. Što se tiče drugog dijela imovinske stvari, a to je da je Vodovod pristupio realizaciji izgradnje fabrike vode, mini izgradnji, ali svi oni ostali koji učesnici u programima prekogranične saradnje, gde je potrebno odgovarajuće imovinsko stanje da imaju povodom tih projekata zašto su i aplicirali, znači oni su morali da dobiju odgovarajuće zemljište ili zgrade ili bilo šta tu, zato smo danas to i napravili tako da bi mogli da konkurišemo u prekograničnoj saradnji. Odbornici su usvojili finansijski izveštaj Doma zdravlja za prošlu godinu i izveštaj o programu mera podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja u Pirotu u ovoj godini. Za sredstva iz budžeta lokalnih samouprava neće moći da konkurišu veća poljoprivredna gazdinstva, odnosno ona koji imaju više od 20 krava ili 150 ovaca ili koza. Ove godine iz budžeta grada za programe mera pomoći poljoprivrednicima izdvojeno 58 miliona dinara, od kojih je 47 miliona usmereno na direktne subvencije poljoprivrednicima, 4 miliona za čišćenje kanala i reka, osemenjavanje kao i za sajmove edukacije i stručne ekskurzije. Mislim da će biti više omogućeno onima, da kažem, koji imaju manje, koji su ispod te kvote, ali za sve odgovore na ta pitanja morat ćemo da pitamo ministra i vladu Republike Srbije zašto je takvu odluku predložila i zašto je na kraju donela takvu odluku. Mislim da po meni nije u redu, treba forsirati i dalje i da budu svi na neki način isti, ali u ovom slučaju otvara se više mogućnosti za one koji imaju manje grla, manje hektara itd. Na sednici je održana prezentacija i obuka za korišćenje javnog budžetskog portala koji je namenjen odbornicima, građanima i medijima. Na portalu se mogu naći izveštaj o prihodima i rashodima, odluke Gradske skupštine, kao i mreža lokalne poreske administracije. Pirot je među 10 gradova u Srbiji koji je u projektu korišćenja budžetskog portala.